Posle 8 godina istekao je mandat dr. Aleksandru Liniću i prethodnom predsedništvu i na redovnim izborima su izabrane novo rukovodstvo. Sada je predsednik Srpskog lekarskog društva dr. Matijević anestezijolog, to jest ja, sa novim predsedništvom koje je podmlađeno odnosno na prethodno predsedništvo. Mi ćemo kao predsedništvo da nastavimo sa radom kao što i prethodno predsedništvo, samo ćemo doneti neke nove naše ideje koje imamo. Već planiramo da neke edukacije za naše članove. Za dve nedelje ćemo isplanirati da mlade lekare prođu kurs za osnovne mere reanimacije. A planiramo i da pomažemo našim članovima za edukaciju van Pirota, znači da idu na kongrese, seminare, kurseve, stručne sastanke i da donose nova svoja znanja u Pirotu.